Klub Ben Akiba u Beogradskoj Sava Mali mesto je za publiku željnu smeha, ali je i baza za naše i regionalne stand-up komičare. Upravo tu, sa jednim od njih, razgovarali smo o muzici koju voli. Ove nedelje gost emisije za sva vremena je Aleksandar Perišić. Kad je neko iz okoline Kraljeva i kad negde odrasta u porodici gde se sluša rock i blues rock, naročito iz tih nekih ono 70-ih godina, Smak je u principu nezaobilazna grupa, tako da i bio je jedan divan bend, po mom mišljenju prilično potcenjen bend sa brojnim fanovima koje de facto ima, ali mislim da je neki drugi bendovi, neću sada pominjem koji, ali mislim da su imali mnogo veći uspeh nego Smak je definitivno zaslužio da bude u rangu tih možda i najvećih bendova koji su imali ono turneje od po 250 koncerata za godinu dana. I jedan divan onako spoj Kragujevca, Čačka i Kraljeva, gde su bili, ne znam, Točak kao Čačanin, pa su Kepa i Lazar Istovski bili predstavnici Kraljeva i ostatak ekipe iz Kragujevca, Boris i, zaboravio sam ime, basiste. Ali recimo za pesmu koju sam odabrao, Blues u parku, Kola priča da je zapravo blues iz parka i to blues iz parka kod autobuske stanice u Kraljevu. Kada su jednom prilikom imali sastanak u Kraljevu oko benda i šta će da rade, pa su zakasnili na voz neki ili autobus za poslednji za Kragujevac, pa su ostali celu noć u parku i svirali. I onda je bilo svira i taj bluz iz parka, tako da negde ta pesma vezuje se zapravo za moj rodni grad. Oh,
jedna interesantna pojava, čini mi se, u to vreme, u Jugoslaviju ondašnjoj, u vreme kada su iz Republike Hrvatske uglavnom stizali ti bendovi prljavo kazalište, onako imali su malo pop orijentaciju, sve to išlo kroz taj neki žanr rock muzike, ali je bilo više okrenuto širim narodnim masama. Haustor je bio malo, čini mi se, zatvoreniji i mislim da je imao jednu manju ciljnu grupu, da su svesno išli na sve to. I negde pesme poput, ne znam, Charlottesville ili Sejmeni, možda moja omiljena, definitivno se vidi da nisu pravili baš i da nisu želeli da budu za svakoga. I pored svega toga ostali su jedan od najupečatljivijih bendova. Možda u Zazru dva najinteresantnija benda iz Hrvatske. Znoja iz daljine, zvuk motora iz daljine, zvuk iza prozora su puške, iza pušaka su oči, iza oči su ruke, iza ruku kuca srce, baby, ne boj se, ja ću biti tu kraj tebe, baby, ne boj se, ja ću biti tu kraj tebe. Kad bude vrijeme za to, ispred kuća naši ljudi stoje spremni da se bore, hladne cijevi samo čekaju znak. Crni momci ispred grada su palili motore, oni ostavljaju plameni trak. U nama vrijeme se mijenja i svi su opet spremni da se bore za san. U nama vrijeme se mijenja, za barikada reći ćemo na paseran. Kad bude vrijeme za to, kad bude vrijeme za to, kad bude vrijeme za to, kad bude vrijeme za to. Definitivno možda, ne možda, definitivno broj jedan bend iz Srbije, po mom mišljenju. Negde bend koji zaista mi, osjećam da mi govori na ličnom nivou. Em smo komšije, ono, Gornji Milanovac i Kraljevo zapravo nisu toliko daleko. I oni su uspeli na jedan način, čini mi se onako, negde sam pročitao, eto šta se desi kad živiš u Srbiji i slušaš Danzig. Ali su imali taj jedan onako sirov zvuk i hermetičke tekstove, nisu se mnogo, nisu išli u raspričavanje svojih tema, ali su sa vrlo malo reči uspevali da kažu i da na kraju krajeva mladom klincu koji ima tipa 17 godina kažu, e, nisi sam u tome što te muči. Možda pesma koja meni od svih pesama na maternjem nam jeziku napisana, koja meni najviše govori, je Čak i da mogu. Nikad neću sve uspeti da smirim svoje demone. I negde na kraju krajeva jedan bend koji je uspeo da mi otvori tu stranu, da me natera da se suočim sa svojom mračnom stranom, i verujem da svako od nas ima tu mračnu stranu, i kad uspeš da je prepoznaš i kad uspeš da se konfrontiraš sa njom i da znaš gde je, onda možeš i da je držiš onako pod kontrolom. Nikad neću sve uspeti da smirim moje demone, čak i da mogu neću sve. Nikad neću sve uspeti da smirim moje demone, čak i da mogu neću sve. Yeah!
Mizar, Makedonci. Mizar je pripadao zapravo tom novom talasu koji, uz dužno poštovanje svim rock muzičarima na ovim prostorima, ne samo u Srbiji, nego čak i šire na prostorima bivše Jugoslavije, čini mi se da sve što je u rock muzici bilo kod nas da je došlo pa nekad i sa 10 godina zakašnjenja. Osim tog novog talasa koji je, čini mi se, koliko toliko bio u skladu sa savremenim tokovima tada u ostatku sveta. Da, Mizar i kasnije bendovi poput Arhangela i Padot na Vizantije i tako dalje su koristili malo taj gotik rock podžanr i na vrlo lep način su koristili. Mizar je čak otišao i korak dalje jer je ubacio i te neke elemente pravoslavlja i onako na vrlo jedan, rekao bih, perfidan način su mi se igrali sa emocijama, pogotovo pesme sa prva dva albuma, recimo Devojka od bronza, Doždot, Magla, Glas, čini se da je bio Glas sa albuma Svijat Dreams, i treći album koji su izdali zvao se Kobna ubavina. Tako da negde već po naslovu albuma možete da vidite čime su se bavili i gde su crpili inspiraciju. Goran Taneski na pevač na prva dva albuma, posle toga Goran Trajkovski, sjajan muzičar i kompozitor, su uspeli svojim onako dubokim glasovima da dočaraju celu tu atmosferu. Goran Trajkovski na tom trećem albumu je imao tu pesmu, mislim da je Spot izašao, Juda se zove, gde su se bavili malo i hrišćanstvom, ali na jedan onako vrlo, vrlo sakralan, rekao bih, način. Nakrado sivo slo se bori so oblaci od mise diga vreva od zvonci od potaci daj napred odi ljuda so svoji Oh,
najspecifičnija pojava u, pa neću reći u Jugoslaviji, reći ću u celoj ono istočnoj strani iza gvozdene zavese. Laibach je bend koji je, što je fascinantno, nastao u gradu koji ima u to vreme možda 20.000 stanovnika, Trbovlje, u Sloveniji. I Laibach je zapravo prvi bend koji je bio više od benda. Bio je organizacije, bio je koncept, bio je mnogo više od same muzike. Znači, dosta su davali i na vizualnoj strani cele priče. I zbog toga imali velikih problema, jer su onako imali tu jednu, neki su to nazivali naci, kostimografiju, scenografiju, pojavljivali su se na koncertima sa nemačkim ovčarima. I plus su imali taj jedan industrial rock pristup celoj priči, obrađivali austrijske pop bendove i obrađivali, kasnije su obrađivali čak i himne. Ali definitivno jedan bend koji je shvatio da je koncept više od njih i više od ega, i nije bilo bitno da li si ti gitarista tog benda, bubnjar, klavijaturista, u ovoj pesmi nisi potreban, u ovoj pesmi nećeš snimati. Dovoljno je da imamo muški glas i ženski glas i da imamo matricu, bit će dovoljno i ostali ljudi se za tu pesmu sklone. To mi je negde, umetnost je kao takva plodno tle za ego i lepo je videti jedan bend u kome se ne robuje samom egu, nego se radi zarad same umetnosti. Mislim, oni su zbog toga pristali i da budu zabranjivani i odlazili i statirali, čini mi se, u Full Metal Jacket kod Stanleya Kubricka i prali sudove po Londonu da bi mogli da rade to što hoće. I negde verovatno su i najpriznatiji bend sa prostora bivše Jugoslavije, zapravo najpriznatija organizacija sa prostora bivše Jugoslavije i definitivno organizacija čiji rad ekstremno jako cenim. Wir alle sind besessen, wir alle sind verflucht, wir alle sind gekreuzigt und alle sind kaputt von Reichstechnologie, von Zeitökonomie, von Qualität des Lebens und Kriegsphilosophie. Eins, zwei, drei, vier. Brüchen, komm, tanz mit mir. Eins, zwei, drei, vier. Beide Hände reich ich dir. Eins, zwei, drei, vier. Meine Freunde, tanz mit mir. Eins, zwei, drei, vier. Rundherum, das ist nicht fair. Wir tanzen Adolf Hinkel, Benzin und Apolloni. Wir tanzen Schiezel drüber und tanzen mit Maitreya. Mit Totalitarismus und mit Demokratie. Wir tanzen mit Faschismus. Luna. Ne ona iz 90-ih, da se ne zbune gledaoci. Pre njih je postojala u Novom Sadu jedna Luna, gde je pevač bio Slobodan Tišma, koji je pre par godina dobio, čini mi se, Ninovu nagradu, tako da jedan uspešan književnik se u jedno vreme bavio rock muzikom. Ja ih nazivam pretečama Blockout, negde sa onako jako hermetičnim tekstovima, muzika koja je išla ka minimalizmu, ali je imala i melodiju u isto vreme. Tako da negde, sećam se, čak ne mogu ni da opišem šta je tačno, ali sećam se da sam čuo taj album i da sam bio u fazonu,
šta se ovo dešava. Tako da iz nekih neobjašnjivih razloga Luna, naročito njihova pesma Lambo, je u ovoj grupi mojih pesama. Na putu za Lambo, ovo je moj dan. Ne vraćam se više, ne vraćam se više. Boje niskog neba zovu me, volim njihov spori hod. Senke pored puta, senke pored puta. Bane Sunshine. Ja više pamtim grupu Sunshine, zapravo, kada je u toj grupi svirao i Staća, gitarista jednog, tada u tom trenutku vjerovatno najpriznatijeg srpskog metal benda Bloodbath. Bas je svirao Coyote, koji je sada u Iceburnu. Tako da je bila ta jedna ekipa kvalitetnih muzičara koji su se našli na jednom mestu i definitivno to su sad već ono, ušli smo u 90-te, definitivno je svima svega preko glave i negde Sunshine je, naročito ako poslušamo pesmu Iza horizonta, negde se taj onako urlik te generacije koja više ne može da podnese sve što je snašlo, od sankcija do drugar mi je poginuo na frontu, jednostavno mislim da je ta pesma negde onako najbolji pokazatelj zapravo kako su se mladi osjećali. Oni mladi koji nisu pristali na Radio Nikoziju i Radio Teheran i obrade istih koje smo imali više nego previše da ih slušamo i da, ja verujem da nam truje mozak. Iza horizonta.
sam oči nosim shotgun i daga daga, daga gara čujem, volim taj zvuk i da rapujem, pujem. Svaki novi leš, a što je dalje, to je jasno kao dan. Puni shotgun, puni shotgun, hoću da prosi, hoću da moli, hoću da osjeti, da ga se boli. Oš, para u koš pred noge, jesam čat, egzekutor greših ljudi, zadnji tutor što je krati prosto, koparamo van, puni shotgun. Puri shotgun, puri puri, da sam zajeban kao Attila Han, da sam zajeban kao Attila Han. Daj mi bije glas, daj mi bije glas, daj mi bije glas, da sam zajeban kao Attila Han. Verujem da sam 400. u gostu u ovoj emisiji koji je stavio otpisane na spisak, jer muzika govori ono samo za sebe. To što, čak sam, Mića Marković, kompozitor, je bio u fazonu, čujem tu pesmu i vidim sebe kako jurišam na bunker pun Nemaca. Negde je imala i onaj slap bas i ona neka čudna klavijatura koju otprilike klavijaturisti i dalje lome glavu kako da proizvedu taj zvuk. Nekako je, sve u toj pesmi je bilo novo, sve je bilo, ovo je nemoguće izvesti ponovo, znači, sve davalo, čini mi se, na bitnosti te serije, sve na kvalitetu, na kraju krajeva, znamo svi kakva je produkcija bila i koliko se nekada trošilo na snimanje i filmova i televizijskih serije i kako je vreme danas. Negde, kad čujem onu pesmu, pretpostavljam da se dosta vremena uložilo i na kraju krajeva i dosta novca. Bez novca se naravno ne može ništa, ali verujem da je dosta truda uloženo i definitivno jedan od najboljih instrumentala ikada. Obzirom da se već 5 godina bavim stand-up komedijom i da mi je zapravo, ono, smeh mi je hleb, kad smo pričali o celoj ovoj emisiji, razmišljao sam da li postoji pesma uz koju sam se onako iskreno smejao i setio sam se, naravno,
serije Servisna stanica. Opet, kažem, iz nekih prethodnih vremena kada je ovaj... I postoji ta scena gde Mija Aleksić sa grupom Konobara peva pesmu kad sam bilo od 7 godina, Ram Pam Pam. Iskorišćen je sav potencijal, rekao bih, i te ekipe i naravno talenta i Novaka Novaka i cele te ekipe koja je u to vreme radila, rekao bih, divnu stvar što se tiče ovaj, televizijskih serija. I dan danas, ono, s vremena na vreme volim da pustim i uvek se nasmejem kada čujem to. Kada sam bila od 7 godina, ram pam pam, mene moja opremila starina, ram pam pam, u pustinju da ja čuvam svinje, ram pam pam. Kad je bilo sunce za lakšanjem, ram pam pam, a ja uzem svinje na brojanje, ram pam pam. Brojim ime ja, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Postoje momenti kad od slušanja nekih ludaka koji urlaju u mikrofon i ovaj, sviraju neke distorzirane gitare, naiđe trenutak kad hoće čovjek sebi malo onako da se opusti, da ode malo u dodir sa romantičnom stranom sebe na kraju krajeva. Jedna od prvih pesama koje puštam u tom trenutku je Maestro i violina Dragana Stojnića. I jedna od pesama, recimo, tu mogu bih recimo da kažem da je tu i pesma Janičar Cuneta Gojkovića. Zašto pomenjem ove dve pesme? Nekako od pesama koje su nastajale, a mogu da kažu, mogu da se podvedu pod taj ili šansona ili na kraju krajeva i narodna muzika, najviše su mi prijele pesme koje su pričale neku malu priču. Ove pesme, ideš u vojsku, ženiš svoga sina, nekako su mi previše izrabljene na tržištu, ali ove, kad Dragan Stojnić peva o maestru i violini, ja zaista vidim i kamin, i tu sobu, i nekog starog, ostarelog muzičara koji više ne može da svira zbog artritisa ili čega god. Ili ta pesma, recimo, Janičar Cuneta Gojkovića, za mene ona je jedan, ono, kratki film. Tako da volim negde kad mi pesma tekstom ili muzikom, svejedno, probudi ono malo sinesteziju u mozgu i kada me zvuk natera da vidim na kraju krajeva. A te pesme su definitivno dobar primer za tako nešto. Jedna stara violina u prašini kraj kamina, broj vre dane sate koji neće da se vrate. Jedna stara violina, sačuvana od davnina, počela je već da trune. I
iski da ne ima strune. Ruke veštog čarobnjaka, duge kose bleda lika, jedine bi život dale toj starici tužnih žica. Nije sama violina u prašini kraj kamina, starac sedi njenog doba, želeo bi da je proba. Sve zal trpne ruke, ne može joj čuti zvuke, večna ljubav od davnina. Maestro i violina, aj, aj, aj. Jedna stara violina u prašini kraj kabina, broj vreme dane sate koji neće da se vrate. Jedna stara violina sačuvana od davnina, počela je već da trune. Gledali ste emisiju Za sva vremena. Ostanite uz RTS. Doviđenja.